Pozdrav! Pozdrav! Ko nam je tu? Konačno! Dobrodošli u još jedan video. Danas smo Anđeo i Vrag. Danas smo radili jedan malo jači make-up. Totalno. Za razne prigode. Tako je. Totalno različite. Ali na dva različita načina. Tako je. Tako da kome se šta sviđa, neka gleda, neka prati, neka uzme malo od jednog, malo od druge. U nastavku videa sve ćete vidjeti. U opisu sve će pisat. Sve će nam Željana to ispisat doli. Tako da mi idemo, a vi nastavite gledati i uživajte. Svakako lajkajte video, pretplatite se na kanal i možete i rekreirati nekakav naš make-up look koji smo napravili i tagat nas na Instagramu. I svakako možete napisati želje koji sljedeći video želite vidjeti. Tako je, vrlo rado ćemo sve uzeti u obzir. Vidimo se uskoro. Ćao!